Dobar dan, poštovani gledaoci. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Patrijarh Srpski Porfirije služio je svetu arhijerejsku liturgiju u Sabornom hramu u Novom Sadu povodom praznika obnovljenja hrama svetog velikomučenika Georgija slave grada Novog Sada. Posle blagosiljanja slavskih darova služen je i pomen stradalima na železničkoj stanici u Novom Sadu. Usled urušavanja nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu 1. novembra poginulo je 14 osoba, a teško povređeno još 3. Među brojnim prisutnim građanima na liturgiji bio je i premijer Srbije Miloš Vučević. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uputio je čestitku povodom 16. novembra, Dana kopnene vojske, Dana pešadije i jubileja od 110 godina. Svim pripadnicima kopnene vojske i pešadije upućujem srdačne čestitke povodom 16. novembra, Dana vida i roda te jubileja od 110 godina, poručio je Vučić. Predsednik Srbije je istakao da se u našoj nacionalnoj istoriji ova godina vezuje za brojne jubileje istorijskih događaja oslobodilačkih ratova Srbije, koji su od izuzetnog značaja za kulturu sećanja srpskog naroda i vojske, početka Prvog srpskog ustanka i Prvog svetskog rata, oslobođenja naše prestonice u Drugom svetskom ratu, pogroma srpskog naroda u autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija i naših bitaka Cerske i Kolubarske, koje su imale presudan uticaj na tok oslobođenja naše otadžbine u Velikom ratu. U susret 17. novembru, kada se obeležava Svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda, važno je ukazati na značaj bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. U Srbiji svake godine pogine 500 osoba u saobraćajnim nezgodama, a teške telesne povrede zadobije više od 3000 ljudi. Pored svih mera opreza, kazni i javnih apelovanja, taj broj je i dalje previsok. Poslednjih godina fokus je na ulaganju u kontrolu saobraćaja kako bi se otkrili svi građani koji krše saobraćajne propise, a nakon toga i adekvatno kaznili. Podsećamo da je u septembru usvojena nacionalna strategija za bezbednost saobraćaja za period od 2023. do 2030. godine sa osnovnim ciljem da Republika Srbija bude među 10 najbezbednijih zemalja u Evropi. U ponedeljak 18. novembra od 8 do 15 časova vršit će se ispiranje vodovodne mreže u celoj Vojki. Za vreme ispiranja moguće je pojava zamućene vode i slabog pritiska. Mole se korisnici da ne koriste vodu dok ispiranje traje i ne uključuju svoje uređaje koje u radu koriste vodu. Ukoliko se pojavi zamućena voda nakon ispiranja, potrebno je da pustite vodu na slavini nekoliko minuta da isteče dok se potpuno ne izbistri. Sve dodatne informacije možete pozvati zvati broj telefona 022 310 330. Sutra od 8 do 13 časova svi građani koji su zdravi, starosti od 18 do 65 godina i imaju dobru volju, dobrodošli su u osnovnu školu Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi da dobrovoljno daju krv. Pokrajinski zavod za transfuziju krvi i Crveni krst Nova Pazova pozivaju sve sugrađane da još jednom pokažu da su uvek spremni da pomognu. Dobrovoljno davanje krvi je znak ljudske solidarnosti i odraz društvene odgovornosti. Danas je Svetski dan tolerancije. Uoči ovog datuma učenici Tehničke i ekonomske škole u Staroj Pazovi pripremili su juče prigodan program za svoje vršnjake na temu tolerancije, u čemu im je pomogla Sofija Ćirić, psiholog u Tehničkoj školi. Svetski dan tolerancije obeležava se 16. novembra radi promocije tolerancije kao ključne za izgradnju društva u kojem svi imaju jednake mogućnosti, a da je svako neprihvatanje različitosti izvor diskriminacije. Znajući to, učenici Srednje tehničke i ekonomsko-trgovinske škole u Staroj Pazovi odlučili su da i svojim vršnjacima ukažu na ovu važnu činjenicu. Đaci su pisali svoje poruke o toleranciji, a učenica ekonomske škole Mija Krivošija pročitala je poruku učen sastav na ovu temu. Trebalo mi je da napišem otprilike 3 dana zato što nije lako napisati sastav i generalno bilo koji sastav na bilo koju temu da se piše potrebno je dosta inspiracije da bi se nešto završilo. Gde si ti pronašla tu inspiraciju? Ja sam nalazila inspiraciju u školi recimo,
gde sam viđala slučajeve i tolerancije i netolerancije, tako da to mi je pomoglo da napišem, da. Tolerancija za mene predstavlja razumijevanje i poštovanje mišljenja druge osobe. Uglavnom to. Nikada se nisam susrela sa diskriminacijom. To je nešto jako lepo jer opet trebamo svi mi ljudi da se volimo jer ipak smo mi ljudi, znate, svi smo isti bez obzira na naciju, veru, boju kože. U pripremi programa pomogla im je Sofija Ćirić, psiholog u tehničkoj školi, koja ističe da je ovakav vid javne radionice već postao tradicija u njihovoj školi. Ideja je bila svakako da promovišemo toleranciju kao osnovno ljudsko pravo i da pozovemo decu da uvažavaju jedno drugo i da neguju drugarske odnose, da pomažu, tako da je ideja bila zapravo da ih približimo i da u ovakoj lepoj atmosferi obeležimo ovaj dan. Smatramo da promovisanje zdravih nekih vrednosti može da se dešava i na ovakav način u vidu ovakvih manifestacija. Ne moramo nužno govoriti samo o posledicama nekog neprimerenog ponašanja, već možemo i na ovakav način promovisati zdrave vrednosti i u krajnjoj liniji unaprediti mentalno zdravlje mladih. Svest o značaju tolerancije razvija se kroz obrazovanje, javno informisanje i podršku lokalnim inicijativama, a tolerancija nas uči da različitosti nisu prepreka, već bogatstvo. Danas je Đurđic jedna od najčešćih slava srpskih porodica. Po hrišćanskom učenju Sveti Georgije prvi je u redu svetih ratnika sa štitom i krstastim mačem. Označava početak Vučijih dana ili Mratinaca, dana do Mratindana 24. novembra. Po običajnom kalendaru u tom periodu ništa se ne daje iz kuće, žene ne rade ručne radove, obućari i krojači odmaraju. Ne ide se u lov na vukove. Ako su Mratinci magloviti, zima će biti promenljiva. Ako je vedro, zima će biti ljuta. Danas i sutra u Tržnom centru Big u Novoj Pazovi organizuje se festival hrane Ukus Fest. Posetioci će imati priliku da degustiraju najkvalitetnije sireve, suhomesnate proizvode, renomirana vina, likere, domaće sokove, med. Sve na jednom mestu. U ponudi će biti i domaća pršuta, kobasice, a za ljubitelje slatkiša, domaći kolači, čokolade, tradicionalni džemovi i još mnogo toga. Sutra ujutru mrazi, mestimično magla, u toku dana pretežno sunčano. Najniža jutarnja temperatura od -6 do 1, najviša dnevna od 7 do 12 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan dan.